Dobro jutro, hvala što ste gosta Dnevnika. Pre svega da vas pitam, čuli smo najnoviju izjavu Metjua Palmera. Sada, osim ukidanja takse, čekamo i formiranje prištinske vlade. Verujete li da bi nova vlada mogla da ukine takse i da bi dijalog mogao da se obnovi? Pa pre svega, dobro jutro svim našim gledocima i posebno onima koji danas slave Ilindan. Što se tiče dešavanja u Prištini, da bi se dijalog obnovio i uopšte da bi se krenulo putem bilo kakve normalizacije koja je preko potrebna i Srbima i Albancima, potrebno je da Priština konačno ukine anticivilizacijske takse koje su na snazi još od 21. novembra prošle godine. Dakle, gotovo cela godina nam prođe, a da niko iz međunarodne zajednice nije preduzeo dovoljno da bi se te takse ukinule. Mislim da je vreme da se okrene novi list, da se stvore elementarni preduslovi za razgovore i da se prekine sa ćutanjem na činjenicu da se mesecima unazad gazi međunarodno pravo. I Beograd se u tom smislu vrlo principijalno drži iste pozicije, dakle ukinite takse da bi se stvorili preduslovi za dijalog. A što se tiče toga, ko će biti na vlasti u Prištini? Dakle, nemamo mi tu čemu posebno da se nadamo. Dakle, kogod da bude na vlasti u Prištini, to će biti neko od predstavnika separatista. Mi ne možemo da biramo ko će predstavljati Albance na Kosovu i Metohiji. Verujete li da neće doći ni do kakve promene u politici? Nažalost, vrlo je verovatno da će ih predstavljati neko od poznatih lica, neko od lica koje smo već do sada viđali i neko od ljudi koji se takmiče u tome ko će da zauzme tvrđu i goru poziciju prema Srbima na Kosovu i Metohiji. Prema tome, na nama je da se mi držimo čvrsto, da radimo na jačanju srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, što i radimo kroz 149 projekata podrške u okviru plana predsednika Vučića u ovom trenutku i nastavit ćemo da se borimo na terenu. Da, postoje projekti podrške, ali postoje, juče smo čuli da postoje i više krivičnih prijava, gonjenje lica koje imaju prebivalište na Kosovu i Metohiji na osnovu pravosnažnih presuda u Srbiji. Možete li nam nešto više reći o tome? Za koliko lica se traga? Važno je da napomenemo da se ne radi samo o Albancima, već i o Srbima, Romima. Koja su to lica, za koja krivična dela se njima stavljaju na teret? Pa, Srbija je uvek bila dosledna i principijalna u zalaganju za to da se kazne ratni zločini bez obzira na nacionalnost ljudi koji su ih počinili i ratni zločin ne zastareva. Iako je neko od separatista mislio da je izvan domašaja, izvan ruke pravde, treba da zna da ratni zločin ne zastareva i da onog momenta kada dođe u mogućnost domašaja srpskih organa da Srbija insistira na tome da ti ljudi budu procesuirani. Za razliku od njih i za razliku od nekih drugih, u Srbiji postoji jasna podela vlasti, dakle, na izvršnu, zakonodavnu i sudsku. Ja neću da se u političkom smislu mešam u rad našeg pravosuđa izjava. Mogu samo kao građanin ove zemlje da kažem da sam zadovoljan i ponosan zbog činjenice da ne odustajemo od gonjenja najokorelijih albanskih ratnih zločinaca i da sam uveren u to da će se, dakle, u jednom legalnom i legitimnom pravnom postupku pre ili kasnije oni naći pred sobom. Videli smo šta se dogodilo u Skoplju, da je uhapšen Morina. Verujete li da će nam biti izručeni? Šta mi tu uopšte možemo? Kakva je naša moć da bi mi zaista procesuirali te ljude? Pa ja bih samo podsjetio na činjenicu da se upravo zahvaljujući principijelnoj poziciji Srbije, dakle, na Srbiju su mnogi vršili pritisak da odustane od gonjenja okrivljenih za ratne zločine u prethodnom periodu, u prethodnim godinama, ali Srbija od toga nije odustala. I zahvaljujući toj čvrstoj poziciji Srbije se vođe terorističke OVK danas nalaze na međunarodnim poternicama. Tražili su razni mentori i sponzori prištinskih institucija, političke sagovornike među političarima u Beogradu koji bi prihvatili eventualno amnestiranje, odnosno skidanje, a sećamo se da su 2001. godine amnestirano je preko 2000 albanskih, za vreme tadašnjih DOS-ovih vlasti, albanskih terorista i pušteno iz zatvora, uključujući i braću Mazreku i
mnoge najodgovornije za najstravičnije zločine. Dakle, za razliku od tog perioda, Srbija danas vrlo čvrsto odbija da odustane od gonjenja onih koji su odgovorni, i to iz razloga zato što zaista verujemo u to da porodice zaslužuju pravdu i na kraju krajeva da ljudi koji su odgovorni za najteže zločine ne treba slobodno da šetaju i da to nije zdravo ni za političku klimu u regionu. Svakako, ali ponavljam, ne, mi ne biramo ko predstavlja Albance. Veoma mi je žao što nekada imamo sa druge strane sagovornike koji su takvi kakvi jesu. A s druge strane imamo vest juče iz Đakovice da je Kancelarija za ratne zločine specijalnom tužilaštvu u Prištini predala nalog za hapšenje 12 Srba koji su sumnjičeni za ratne zločine. Je li to njihov odgovor na ove naše pravosnažne presude? I šta bi država Srbija mogla tim povodom da uradi? Pa ja bih podsjetio na činjenicu da smo i mi i pre nekoliko nedelja upozoravali na hajku protiv Srba i da je u svojim komentarima, recimo na poziv Ramušu Haradinaju, za koje je predsednik Vučić rekao da će biti jedna farsa. I rekao je da se taj čovek neće zadržati u sudu ni dva dana. Iako su svi govorili, eto, on ode sad u Hag, putuje, zadržaće se, ne znam nijakoliko, čovek je ostao jedan sat, koliko razumem, pred pravosudnim organima. Dakle, potpuno jasno da je to bila jedna farsa, a to njima ne smeta da lažni izgovor tog rada suda, koji je inače sud takozvane lažne države Kosovo, koji je samo geografski izmešten u Holandiju, dakle, da celu tu priču koriste za dodatni pritisak na Srbe, kao što smo upozoravali, i za pravljenje veštačkog balansa, tako što će, pošto su sad kao, eto, tobože gonjeni neki Albanci, oni goniti i neke Srbe. Iako dobro znamo da danas nema 50.000 Srba u Prištini, da nema 12.000 Srba u Prizrenu, 20.000 u Peći, da niko za to nije odgovarao. Gde su danas Srbi iz Đakovice? Gde su Srbi iz Uroševca? Gde su Srbi iz Južne Kosovske Mitrovice na kraju krajeva? Dakle, gde su hiljade nestalih Srba? Za to će neko kad tad morati da odgovara. Da, sve su to pitanja na koje ćemo čekati, nažalost, najverovatnije. I moram da kažem, mi ćemo dakle nastaviti sa projektima podrške i sa čvrstom politikom prema Kosovu i Metohiji, bez obzira na sve patološke napade koje moramo da trpimo, napade i na predsednika Vučića, čak i na njegovu porodicu, za koje moram da kažem da lično mislim da nisu nepovezani i sa čvrstom državnom pozicijom prema Kosovu i Metohiji.